Zamislite nekog kome je Schneider dolazio i uzimao meru iz Italije, dolazio i uzimao meru za njegova dela i vraćao se nazad da bude siguran da je to tačno to koliko je. Znači, Tesla, kad je imao novca, on je definitivno želeo da bude deo te njujorške elite koja ga je pozvala, ali želeo je da se osjeća komotno, da bude definitivno doteran onako kako to pripada jednom čoveku njegovog nivoa i koji se druži sa takvom ekipom. To je interesantno isto da je Tesla možda više od 30 godina imao istu kilažu i od svoje starosti, da je vodio toliko računa o tome šta jede, uglavnom je bio vegetarijanac, vrlo retko je jeo, ako je jeo, onda je jeo neki dobar steak ili nešto tako. Tako da, sve te priče o tome da je bio jadan, da nije mogao da sastavi kraj sa krajem, definitivno je bilo puno vremena kad nije imao novca, ali to uopšte ne znači tako kako ga prezentuju. Između ostalog, evo jedna priča, Tesla je u svojoj laboratoriji on je imao teške zavese na prozorima, da se nikad ne vidi da li je napolju dan ili noć. Jer jednostavno, kad se udubi u rad, jedino što je moglo da naruši njegov rad je ta promjena spoljnog svetla koje utiče psihički na nas. Jednostavno znamo da bi trebalo ići na spavanje i tako. U samoj laboratoriji je imao svetla koja su imala tu kelvinažu istu kao dnevno svetlo napolju. Tesla je, još jedan detalj, imao je, pored toga što je bio 1,90 m i ne znam koliko, imao je ne samo potpeticu, nego i prednji deo cipele je bio prilično debel, džonovi, da bi imao izolaciju, radi sa strujom, da bi imao izolaciju, da ne bi moglo da se zatvori strujno kolo kad nešto dira. Čovjek koji je nosio često cilindar, sad možete misliti koliko je to velik, visok čovjek izgledao. Uglavnom je držao jednu ruku u džepu, s drugom je radio, opet da se ne bi zatvorilo strujno kolo i sve. Tako da, šta se dešava? U jednom momentu dolazi Astor kod njega, koji mu je bio glavni finansijer i držao ga u hotelu. I Astor je njega držao u hotelu zato što mu je uvek hotel bio pun, jer su svi hteli da naprave rezervaciju kad Tesla dolazi na večeru. Toliko je Tesla bio popularan. Sad, u međuvremenu Tesla isplaćuje sve svoje dugove kad dobije određene pare od patenata, a u međuvremenu ne plaća ništa. Mislim, to je jednostavno tako je funkcioniše. Astor ga pitao, dakle ovo svetlo, kaže, to svetlo sam ja napravio i objasni taj razlog zašto i sve. Astor kaže, bingo, nikad ti više pare neće trebati, ni od koga da tražiš, da čekaš na novac, ja ću da ti napravim ovu fabriku sijalica, odbijat ću deo od toga koliko sam investirao i distribuirat ćemo te sijalice po celom svetu. To sam rekao, to ne dolazi u obzir. To je važan moment. Ja kao naučnik, kao pronalazač, kao neko ko želi da nađe rešenja, ako imam sve udobnosti i sve napravljeno tačno tako kako treba, kako ti predlažeš da ja to budem, ja više neću moći da mislim na taj način. Ja se sada borim da bi do određenog dela mogu da postignem nešto da završim, da bi mogli da isplatimo to sve unazad i da idemo dalje. Mislite to savršenstvo, mislite taj karakter, koji jednostavno, znači ništa ne treba da radi. Njegov knjigovođa kaže, Tesla, ti ne moraš ni da znaš gde je ta fabrika, ništa ne treba da znaš, ne dolazi u obzir. Na kraju, pod određenim uslovima su ga primorali i on je rekao, ok, važi. I to se dešava 1898. 99. Međutim, tad dobija Tesla poziv za Colorado Springs da mu kažu da može da radi eksperimente, da će dobiti ogromno zemljište i priključak na hidrocentralu, da može da radi te sve eksperimente oko bežičnog slanja struje. Tesla sedne na voz i ode u Colorado Springs i napusti to sve. Tako da, eto, to je još jedna obaveza, još jedna informacija o toj vrsti karaktera, jer toliko je bilo to iznad njega, da želi da pomogne svetu, da želi da unapredi još nešto. Šta je sa tim bežičnim prenosom energije? Mislim, to verovatno svi znate manje više, znači to bi bila besplatna energija za sve, na svakoj tački kugle zemaljske, svako bi imao upliv na neograničenu električnu energiju, besplatno.